polja gledano. Vas petoro ste negativci. Predatori. Ajkula! Svirepe sociopati. Oprekni, pocrveneću! Mi smo loši monsi. A ovo je ekipa. Gost sam zmija, opasna zmija što sefove obija. Kao Houdini, ali bez ruku. Pogodak! Do! Gospođica Tarantula, naš tehnološki genije. Gde si to naučila? Uglavnom YouTube. Gosen Pirana, on je hrabar. Lud. Da ima papa. I Gosen Ajkula, majstor prerušavanja. Najbolji trik, ukrao je Monalizu, prerušen u Monalizu. I na kraju, tu sam ja. Veliki, zli Vuk. Možda smo loši, ali smo tako dobri u tome. Hapsi! Brišemo odavde. Aj, čao, tupani! Pa ovo sad postaje malo čudno. Ne! Vuče! Kad bi nam samo pružili priliku da ne budemo više kriminalci. Ako nećete u zatvor, morate da postanete dobri. Šta radiš to? Pravit ćemo se da smo postali dobri. Loši momci postaju dobri momci kako bi ostali loši momci. Znate na šta mislim? Fantastično! Vuče, ti si genij! Uskoro. Dobrodošli na prvi dan nastavka dobrog života. Vidi, mačka! Zaglavila se na drvetu! Šta vam srce kaže da uradite? Dobra osoba bi je... Slomila! Satrla! Smoždila! Skuva! Pa to očigledno je. Hoću da je spasite! O, da! Biti loš nije nikad bilo bolje. Dobri momci! Mi smo više od strašnih slikovaca, oni nas vole. Ti si baš dobar, dečko. Možda ja ne želim da budem. Šta? Loš momak! Ne! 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 Za uvek ćemo biti loši momci! Loši momci. Da probamo nešto lakše. Daću vam jednu lizalicu. Samo meni! Ne, da delite. Ovo će da bude super slatko. Ne! Tupane! To je to! Naučit ću te da deliš! Skroz vredi! Uskoro u bioskopima.